Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 106. stav 2. Evo zašto i reklamiram. Slušajte ove uzdahe nezadovoljstva, ovo lupanje. Slušajte samo ovo. Evo, oni meni okreću leđa, ja njima ne mogu da okrenem leđa. Ja njima ne smem da okrenem leđa. Nikad se ne zna sa njima. Dame i gospodo narodni poslanici, mene oni ne mogu ometati, ali ovo je zverinjak. Kolega Božović, vas vidim, ostale ne, izričem vam opomenu. Čujete, čujete, odlično. Morat ćete da lupate dok... Teško nogama pod ludom glavom. Kolega Rističeviću, pustite za boleće ruke, vratit ću vam vreme. Sad zatražite ponovo. Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani, sad vidite, sad i čujete, naravno, ja očekujem da RTS to i prenese, verno. Sad i čujete zašto reklamira poslovnik član 106 stav 2. Dakle, za vreme govore narodnih poslanika, kao što sad ja govorim, zabranjeno je dobacivanje. Ja imam određenu vrstu tolerancije prema njima, ali... Kolega Rističeviću, mislim da su preterani. Sačekajte, molim vas. E sad nastavite. Ne mogu oni mene tako lako mesti. Dakle, dame i gospodo, poštovani građani, vama se obraćam. Srbiju... Izrečem opomenu koleginici Srbiju... Sandi Rašković-Ivić. Srbiju ne mogu srušiti spolja. Ako se ne pojave ovakvi nesrećnici, ja neću reći izdajnici, reći ću ako se pojave ovakvi nesrećnici, ne može se Srbija srušiti ako se ovakvi ne pojave da pomognu iznutra. Dakle, stvar je jasna, više nego jasna. I oni kažu i pitaju šta nam je Haradinaj, šta nam je Veselji, šta nam je Tači rekao. Rekao nam je da je zahvalan na ovoj grupi preko, da je zahvalan na ovom savezu lopuža, Barajića, prevaranata i Ljotićevaca. Zahvalan je što se udružili, što žele da pomognu. Oni žele da sruše Srbiju. Napredak se javlja kad vešti lideri prepoznaju šansu i ostvare neki napredak. Ali takođe, taj napredak ne odgovara onima spolja. Zato su našli ove nesrećnike iznutra da im pomognu da probaju da zaustave taj napredak. Da vrate Srbiju nazad, kao što su to radili u prošloj deceniji. Kao što su izneli 54 milijarde. Kao što sad divljaju. Divljali su nad kasom, divljali su nad građanima Srbije. Opljačkali su, otpustili, razoružali, obezglavili, uništili ugled države Srbije. I sada im smeta Srbija. Ne smeta njima ova vlast. Njima smeta Srbija. Oni hoće Srbiju da pretvore u svog taoca, da od nje naprave ruglo. Hoće da je temeljno opljačkaju kao što su to radili do sada. Hoće prebogatog Đilasa još jednom da obogate. Hoće ponovo da ukradu 500 miliona evra. Hoće ovi nesretnici Ljotići koji su dizali tri prsta ovako. Sad hoće ovako. Kupio je Đilas, kupio je Demokratsku stranku, kupio je žute Dveri. To su oni. Ovo smo mi. Mi želimo napredak, oni žele nazad. Nećete Srbiju, gospodo, vratiti nazad. Vi ste samo šaka jada. Vi ste bruka i sramota koja je vladala 12 godina Srbijom, 16 godina pokrajinom. Vi ste bruka i sramota i to građani znaju. I završit ćete kao bruka i sramota. Samo trenutak, prvo da odgovorim kolegi Marijanu Rističeviću. Govorio je 4 minuta zato što ste ga ometali, prekidali, pokušavao sam da ga čujem. Kolega Rističeviću, po neki put poželim da raspravljamo o zakonu kolege Zorana Živkovića da svi poslanici imaju obavezan lekarski pregled. Ne znam koliko bi ih danas bilo posle ovoga
koliko bi mogli da prođu i postanu poslanici, zabrinut za imovinu Narodne skupštine i za zdravlje svojih kolega poslanika iz bivšeg režima, sad određujem pauzu i sa radom nastavljamo sutra u 10 sati.